Marko Tasić dobitnik je nagrade za sportsko iznenađenje grada u 2021. godini. On je član kickboks kluba i bavi se kickboksom, a njegov trener Igor Mladenović će također nam reći koliko je ovaj dečko predan, jer nagrada stigla u prave ruke. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Marko, sve čestitke na ovoj nagradi, jedva smo nekako uspeli da se uklopimo, da nam dođeš u goste, s obzirom na to da i radiš. Evo, da nam kažeš kako je, jesi se iznenadio kada si dobio priznanje ove godine, ti si onako baš stiljiv i to ne želiš baš puno da se hvališ, ali svakako je nagrada došla u prave ruke. Pa da, baš ovo mi je još jedan stepen, daj mi još da idem dalje. To mi je još jedan cilj. Je li tako? Da idem dalje. Motiviše ova nagrada? Da, motiviše baš. Kaži mi, kada si ti počeo da se baviš kickboksom? Pre 5 godina. Koliko si tada imao, s obzirom na to da si mnogo mlad? Pa, 12 godina sam imao tada. I kako je uopšte došlo do toga da počneš baš ovim sportom da se baviš? Pa, da se bijem, volim da se bijem, ali bolje to da radim u sportskom duhu nego na ulici. Pa dobro. I šta kaže trener, ili strog? Pa treniramo je trener, dobar trener. Reci mi, ti nisi bez razloga, da tako kažem, dobio ovo priznanje, imao si određene uspehe u svojoj kategoriji? Da, imao sam baš dobre rezultate. Kojim se rezultatom onako posebno ponosiš? Pa bio sam u Balkan Best Fighter prvo mesto, low kick, najbolji kadet. Ima dosta prvenstva koje sam dobio. Dobio sam pehar kao najbolji. Je li ima neki protivnik onako koga posebno pamtiš? Ima. Ko je taj? Uroš Čingelić. Iz Srbije, iz naše zemlje? Da. Dobro, ti nisi sa nekim takmičarima iz inostranstva radio mečeve? Ne, nisam. Još si jako mlad, tek je pred tobom budućnost. Da čujemo i tvojeg trenera. Igor, je nagrada svakako došla u prave ruke, ovako mlad takmičar, a tako uspešan. Da, jeste. Marko Tasić, znači je rođen 2005. godine. Ima sad nepune 17 godine, dobar takmičar, kao što je sam napomenuo, 5 godina. Inače, njega je u kickboks klub ranije doveo Fazlija Redžepi, koji je istaknuti reprezentativac bio i osvajač medalja. Krenuo je dobro, znači od malih nogu, od tih pionirskih dana, pioniri, kadeti, juniori, i dan danas je još junior, to je sve što je ovo sad osvajao, to pomlađi junior. Prošle godine pozvan je i za reprezentaciju juniorsko, međutim nije bio tu, tako da nije bio na pripremama i nije učestvovao u sastavu reprezentacije. Sad isto krenuo je sa treninzima, evo sad ovog vikenda u nedelju očekuje nas prvenstvo Centralne Srbije u Pirotu. Marko se uveliko spremao, učestvovaće, od njega očekujem zlatnu medalju, ali vidjet ćemo o tom potom. Radi ove godine, znači ukoliko bude učestvovao na svim tim državnim prvenstvima, znači bit će sigurno član reprezentacije, znači sad je u juniore, bio je u mlađe juniore, velika karijera pred njim može da postoji, sve zavisi od samog njega, od rada, on ima taj talenat, kickbokser, ima osjećaj, znači u ringu, što je najbitnije, ima srce i to je također najbitnije, samo treba radi ništa drugo, rezultati će sigurno doći sami po sebi. Tako je. Taj početni talent postoji, ali ako se ne radi, ništa. Pa nema, bez rada nema. Možete da budete talentovani koliko god hoćete, ako ne radite, ako ne trenirate, nemate kondiciju, nema ništa od toga. Oni takmičari koji nisu talentovani, a mnogo rade, oni to nadoknade. Možeš da budeš koliko hoćeš talentovan, onaj ko dođe fizički spreman i ko radi, ko se nadograđuje, taj vas pobedi, a u ringu si sam postoji jedan pobednik. Tako je. I to je to. Tako da. A kako oni brose svoju formu? Na treninzima? Na treninzima. I u nekim mečevima? Pa da, mislim, što više treninga, da, rade i sparing, što više sparinga, znači rad na džaku, rad na kondiciji, rade za snagu, ima sparing partnere, tako da. To mu mnogo znači. Ja u suštini, Marko, imam dosta mečeva, tako da nema taj problem. Vežbe, ja sam samo rekao, znači što, kod njega samo taj rad, hvali trening, kondicije i to. Igore, vi ste zaista imali jednu onako plejadu nekih dobrih i momaka i devojaka, moramo da kažemo, koje su bile fantastične, i reprezentativci, i Dragana, i Ivana, i Milica, i Fazlija, i Miroljub Nedeljković.
mi i Jovan, i zaista tako, ovaj, sada se nekako, oni su ili su se bave nekim smena drugim, generacije. Tako, ili su prestali da se bave ovim sportom zbog toga što su počeli da radi, ili su postali porodični ljudi ili tako dalje, i sada imate te mlađe selekcije, vi nikada ne oskudevate sa mlađim selekcijama, tako da čini mi se da uvek imate u tim mlađim takmičare i članove koje možete, možete napraviti selekciju. Da, da, nemamo mi taj problem, znači što se tiče takmičara i uopšte svega toga, zato što kod nas dolazi do, sad je to došlo do prošle godine kad je krenula i korona 2020. promjena generacije, što vi sami kažete, mnogi odu na studije, mnogi su se oženili, rade i sve to, mi omogućavamo onoliko koliko možemo maltene i da krenu da rade, Marko isto krenuo da radi, tako da smena generacija, ali kod nas je to toliko noseti, veliki broj početnika, mi smo možda jedan od jedinih klubova u našem gradu, kickboks klub Vranje, kickboks klub junior, koji ne naplaćuje članarinu, tako da odaziv je veliki. Radi se u dve grupe, sad trenutno, kako smo krenuli od nove godine, smo u jednoj grupi, ali svaki dan se radi osim subot i nedelje, takmičar radi i subotom, koji se spremaju zbog kilaže i svega toga, ali, kako da kažem, uvek dolaze, jedini problem imamo što je, na primjer, radi dođe neki početnik koji je 2005-2006. godište kao Marko i sad treba da radi sa Marko, sparing sa Markom, to je materijalno nemoguće. Mi smo taj problem imali kad je bio Miroljub i Nedeljković, kad je bio Miško i svi ti mladi takmičari Ivana, znate, malo je teže tu. Oni su iskusni, da, ali iskusni, onda ne mogu... Iskusni, a malte ne, da dođe takmičar koji je isto godište. On je početnik, ovaj već ima 20-ak meča. Jeste da ga on malo štedi, ali to je veliko iskustvo, velika razlika. Kao što ste sami napomenuli, mnogo je tu prošlo. Počeo od Dalibora Antića, Srđana, Antića koji je sad i trener, i Fazlere, Džepi, svi ti ljudi, Ivana, Dragana, mislim da ne pominjem, svi oni su izvanredne rezultate postizali na međunarodnim takmičenjima zadržanim, da ne pričamo o tome, mislim. Kako da ne? Totalno, i ova dva kluba su, eto, 22 godine u toj funkciji, nijednu godinu nisu osustavili se takmičenje, u 90% takmičenja učestvujemo, tako da nemamo nikakvih problema. I uglavnom uvek imate neke uvek rezultate, da, znači nisu uvek sve zlatne, ali budu srebrna, bronzena, sve je to, to znači je sport. To su, tako je, ali to su odličija i za njih treba da se bori. Marko, rekli smo da imaš ti tu iz kluba, znači značajne imena na koja možeš da se ugledaš, pa čak i na devojke koje su odlične bile takmičarke, mi godinama pratimo rad vaših klubova. Imaš li ti nekog osim Fazlije čije si mečeve možda gledao ili tako? Pa ima Aleksandar Konovalov, on mi se sviđa, on dobro radi. Ima ga i dosta. Dobro. Reci mi, jel svakog dana treniraš? Da, da, svakog dana treniram. Spremam se sad, imam takmičenje u nedelju, idemo. Spremam se baš dobro. Kakva su neka tvoja očekivanja? Pa očekujem da ću dobiti zlatnu medalju. Koliko naporno radiš da bi, na primjer, došao do zlatne medalje? Tu baš mora da se uloži trud. Pa mora da se trenira. Bez treninga nema ništa. Pa dobro. Reci mi, jel planiraš da nastaviš da se baviš ovim? Da, planiram. Ne planiram da odustajem. Samo idem dalje. Odlično. Jel svakom takmičaru, Igore, pa pogotovo muškarcima, kada dođu u klub, da se malo onako potuku, jel im to taj neki prvi, pa, da jeste, da kažemo, razlog, jeste. Pa posle toga? Ma dobro, jeste, da, ali kažem, eto, mislim, kako bi mogu da vam kažem, da imamo taj problem, znači, gde nam dolaze takmičari, početnici isto godište kao takmičari i onda kad krenu, to se već završi u njihovom jedan veliki minus, ali znaju ljudi već to. Postojimo dve decenije, a inače i ja i Vedran smo tu tri decenije u kickboksu, to nije malo, to je 30 godina napornog rada, tako da rezultati su tu i to se već zna i zato je teže, mnogo teže izbaciti takmičara iz takvih klubova nego iz nekih drugih klubova. Jeste. I vi, Vedran, imate zaista bogato iskustvo, pa tako možete i da im prinesete. E pa, Marko, želimo ti naravno još puno ovakvih nagrada. Dobro, neće više biti iznenađenje, sad ćeš dobiti neku drugu ako ostvariš značajne rezultate, ne sumnjamo da će tako biti. Hvala Bogu.
Želimo ti puno uspeha i u sportu i ovako u životu, da nastaviš da se boriš i naravno da budeš častan čovek, pre svega onda i dobar sportista. Hvala puno. Hvala i tebi što si bio naš gost. Igore, hvala vam puno. Naravno, očekujemo dobre rezultate na takmičenjima. Nismo pominjali koronu, ona je mnogo toga poremetila. No. Niste mogli da odlazite, baš toko takmičenja su otkazivana. Odlagana su, znači, iz meseca u mesecu, kako je epidemiološka situacija bila u našoj zemlji, tako su i takmičenja bila. Ali smo se borili, znači, bili smo 2020. i 2021. godine smo učestvovali i prošle godine, evo sad smo krenuli, znači, ovo je prvo takmičenje. Nadam se da ove godine će biti mnogo bolje. I eto, imali smo i taj isto problem. Mislim, ne samo kod nas, to je kod svih deca treniraju, pa se razbole, da li neko drugi kućenik. To je veliki problem. Jeste. Veliki, pa ne mogu, stvarno veliki problem. Tako, krenu da se pripremaju za neko takmičenje, pa se razbole, pa onda... Nije to, nije to jedno, dva takmičenja u toku godine. To su 10-12 takmičenja u toku godine. Da. Mi imamo sve te selekcije. Imamo i senior, imamo tu tog Uroša Gozeveća, koji je stvarno dobar takmičar. Tako da problemi su stvarno, ali eto, borimo se i nastavit ćemo. Biće tu, ovo što sam ja rekao, smena generacije, ali sve o svemu biće dobro. Evo, ima onih koji će doći na njihovo, njihovo mesto, tako kažem. Marko, hvala puno još jednom. Igore, hvala vama. Evo, poštovani gledalci, bili ste u prilici da vidite Marka Tasića. On je proglašen za sportsko iznenađenje grada u 2021. godini i naravno čujete njegovog trenera Igora Mladenovića.